večer, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov, bit ću vaš domaćin sve do podneva. Ja se nadam da ste se odmorili, obzirom na to da je juče bio prvi dan slave Svetog Nikole, dakle svim onima koji možda i danas slave, a ima takvih, obzirom na to da je ovo slava koju slavi najveći broj Srba. Dakle, još jednom želimo srećnu slavu, naravno. Sada ću vam pročitati kako nas vreme očekuje do kraja današnjeg, ali i narednih dana. Danas maksimalne dnevne temperature u Subotici 1 stepen, u Novom Sadu 1, u Beogradu 1, Kragujevcu 0, Loznica 3, Užice i Niš 0, Negotin 4, Sjenica minus 4, Vranje 0 i Priština 0 stepeni. Do petka ujutru slab i umeren mraz. Tokom dana umereno i potpuno oblačno, samo ponegde sa slabim kratkotrajnim snegom. U subotu se očekuju slabe padavine, u nedelju sneg. Početkom naredne sedmice uz porast dnevne temperature očekuje nas, znači, bolje vremenske prilike, dakle, početkom naredne sedmice, što bi značilo da ćemo možda, nisam meteorolog, ali prema ovim pisanjima, možda novu godinu dočekati i bez snega, mada ne bi bio prvi put. Malo smo, sa sve oni koji su se uželjeli snega, imali su prilike da uživaju nekoliko dana u njemu, a izgleda da ćemo, kao što rekoh, taj 31. decembra dočekati bez snežne čarolije. Ali važno je da nekako u novu godinu uđemo raspoloženi, veseli, dobrog duha, dobrog zdravlja pre svega, i da zacrtamo sebi neke ciljeve koje možda nismo ostvarili u prethodnoj godini. Znate i sami kako idu te novogodišnje želje, da uđemo u novu godinu drugačiji nego što smo bili, da budemo bolji. Zašto da nema? Da to treba ponavljati tokom čitave godine i nekako treba se uvek osvrtati na način na koji želite da ostvarite svoje ciljeve. Ne treba samo da se fokusirate na cilj, jer ako se fokusirate isključivo na cilj, dok dođete do njega potrebno je mnogo vremena, onda baš možda i nećete biti najsrećniji. Uživajte u malim stvarima koje vam se događaju dok ne dođete do svog cilja. Bio ovo kratak čas life coachinga. Naravno, šalim se malo, a tako i treba. Novogodišnja atmosfera, novogodišnje raspoloženje, kao što vidite, i mi smo okitili jelku, nadam se da vam se dopada. Tako da, ja bih voljela da mi se javite u što većem broju. 011-265-0485 je naš broj telefona na koji možete izneti svoje mišljenje, postaviti vaše pitanje. Danas imam zaista fantastične goste. Pričat ćemo malo koliko se nove godine razlikuju, tačnije koliko se proslave, dočeci nove godine razlikuju u odnosu na neko vreme, na te neke 90. Obzirom na to da se 90. često pominju u poslednje vreme po nekim ne baš tako dobrim situacijama. Kada to kažem, mislimo nasilju koje se i tekako sprovodi na raznoraznim poljima. Takođe mislim na razna ubistva, kako u Beogradu, tako i van Beograda. Evo, imali smo ubistvo u Nišu. Tako da često ljudi vidim ispod komentara na portalima kada govorimo o nekim tekstovima. Kažu, vratile su nam se 90. Pa sam pročitala jedan odličan komentar koji kaže, a polako ali sigurno vraćaju se 90. Onda je neko odgovorio, ne vraćaju se polako ali sigurno, vraćaju se galopom. Da ne bismo te 90. dočekivali ponovo, po drugi put, nekako treba svi zajedno da se potrudimo da bi nam bilo bolje. Treba svako da da svoj lični doprinos, pa ćemo tako valjda doći do nekih promjena i nekog boljeg i značajnijeg rezultata. E, da pogledamo kako danas izgleda dnevna štampa. Evo, dnevni list danas ja uvek ostavim nekako za kraj i danas počinjem sa dnevnim listom danas. Dakle, ovako izgleda naslovna strana. Na naslovnoj strani, šta bivši čelnici Demokratske stranke kažu o opozicionom frontu za Beograd? Đilas nema, niti će imati dogovor sa Srpskom naprednom strankom. Tadić kaže, saopštit ćemo odluku kada dođe vreme. Vuk Jeremić kaže, podržat ćemo kandidaturu. Stefanović kaže, lično ću predložiti odluku Levici Srbije. Dakle, na strani broj 3 možete pročitati šta sve demokrate kažu o Draganu Đilasu, tačnije šta taj širi front opozicioni kaže o njegovoj kandidaturi, obzirom na to da se Dragan Đilas ponovo priključio politici. A negde sam pročitala
i zašto. On je rekao da je nemoralno ćutati, ne boriti se u ovakvom trenutku, kako za Beograd, tako i za čitavu Srbiju. Gradski menadžer Goran Vesić odgovara budućem opozicionom kandidatu na izborima u Beogradu. Vesić kaže, bivši gradonačelnik je bio deo pogubne Tadićeve ekonomske politike. Na strani broj 4 možete pročitati šta gradski menadžer Goran Vesić kaže povodom kandidature Dragana Đilasa za gradonačelnika Beograda. I pričali smo o tome i veoma je primetno da su se poprilično onako uzburkale strasti, da tako kažemo, kako unutar nekih delova opozicije, tako i u vladajućoj koaliciji kada govorimo o izborima u Beogradu, obzirom na to da je Dragan Đilas zaista jedan jak protivnik i neko koje Beograđani znaju, ako ništa drugo, vide most i imaju most kao rezultat svega što se dešavalo za vreme vođenja glavnog grada Srbije od strane gospodina Dragana Đilasa. Eto, o tome danas piše. Danas među huliganima sa Partizanovog juga traje borba za privilegije. Na proleće novi neredi na tribinama se najavljuju. Na strani broj 7 pročitate o čemu se radi. Zatim naslovna strana Blica. Blic donosi dosije Hrvata koji su pravili haos na jugu. Nekako nastavljamo ovu priču iz dnevnog lista Danas. Pa sad tu imamo razne njihove životne priče, kao na primjer Ante Firić je bio u zatvoru jer je pivskim kriglama pretukao hrvatskog ugostitelja. Zatim Damir Tovarović, on je bivši bokser i diplomirao je na fakultetu okeanografije i ribarstva. Stjepan Mihavilović je već kao maloletnik pljačkao benzinske stanice i trafike. Dakle, Blic otkriva danas ko su plaćenici koje je angažovala mafija. Zatim stradao prilikom hapšenja nasilnika policajac izrešetan na dan slave. Blic također piše o poseti Vučiću Moskvi, Vučić i Putin u Moskvi. Kažu, podržat ćemo svaku odluku Srbije o Kosovu. O tome danas također piše Blic, ali i o tome koja se hrana falsifikuje. Medije se pravi od kukuruza, Dunjevača se pravi od repe, a mnogo tih proizvoda nam se predstavljaju kao domaći proizvodi i onda nekako ni sami ne znamo, nismo sigurni na koji način možemo da budemo potpuno opušteni po pitanju toga šta unosimo u svoj organizam. Pa evo, ne znam da li se sećate kada su u gosti bili momci koji su predstavljali festival nauke, oni su govorili da je, inače su govorili o proizvodnji meda, pa je jedini način da zaista budete sigurni da li je nešto prirodno i kvalitetno, jeste da poznajete prosto onog proizvođača. Zatim Blic danas piše također o sastanku Jeremića i Đilasa, zajednički front protiv naprednjaka. Bivši gradonačelnik Dragan Đilas i rukovodstvo Narodne stranke saglasili su se juče da je potreban zajednički front za beogradske izbore, a Narodna stranka će narednih dana doneti odluku o tome hoće li podržati Dragana Đilasa. Dakle, Putin kaže svaku odluku o Kosovu će podržati Rusija. Dva predsjednika razgovarala su o ekonomskoj, kulturnoj i vojno-tehničkoj saradnji. Eto, o tome danas piše Blic, ali tu je i mnogo drugih tema koje možete pročitati, naravno, ako kupite Blic. E, sada da vidimo i naslovnu stranu Kurira. Nekako vraćamo se u prošlost. Ja, kao što rekoh, ovo nisu 90. ali Josip Broz Tito na naslovnoj strani Kurira, ekskluzivno. Da li je ovo najveća tajna Josipa Broza Tita? On je krio da je bio vernik. Broz je 1967. godine donirao crkvi 80.000 dinara, što je tada bila zaista, pa i danas je velika suma. Poklonio je Srpskoj pravoslavnoj crkvi novac za zvona i zvonik na Pećkoj patrijaršiji. Maršalova udovica Jovanka imala je veći uticaj na Broza, a posle njegove smrti u kući je držala ikonu Belog anđela, kaže za Kurir jedan njen prijatelj. Patrijarh German o Titu kaže svakome se jednom otvore vrata na putu Broza.
pokajanja. Centralna naslovna strana u dnevnom listu Kurir dana. Zatim susret u Moskvi, Vučić i Putin, 2 sata oči u oči. Srbija ceni ruku prijateljstva koju nam je pružila Rusija. To je ujedno i tema dana. Dakle, razmenili su takođe i poklone, pirotski ćilim i ikona Svetog Save. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poklonio je ruskom predsedniku tradicionalni proizvod tekstilnog zanata sa područja Stare planine, pirotski ćilim, dok je Putin za njega spremio ikonu Svetog Save. Ako se ne varam, Vučić je Putina i pozvao na otvaranje hrama Svetog Save 2019. godine, da. Na naslovnoj strani Kurira takođe jedan skandal uživo. Jovan Marić rekao je da muškarcima prekipi jer im žene zvocaju. Zorana Mihajlović je zbog ovakvih reči, tačnije zbog njegovih reči reagovala i rekla zbog ovakvih reči se ubijaju žene. Ja ću vas podsjetiti da je od početka godine ubijeno 30 žena u Srbiji. 32 žene ubijene su 2015. godine, a prošle godine je ubijeno 36 žena. Jovan Marić, inače naš kolega, rekao je: drage dame, ne morate uvek da pobeđujete vaše partnere verbalno, jer onda muškarac izgubi živce i poteže mišiće. Sad, razne su reakcije i svašta se to može izvući iz konteksta, tako da, eto, na taj način je reagovala Zorana Mihajlović. Svakako treba sprečiti nasilje u porodici, nasilje nad ženama, nasilje kako god okrenemo nije dobro. Zatim, evo jednog prljavog dila, kako piše Kurir. SPS i Srpska radikalna stranka zakopali ratne sekire zbog fotelja. Žestoko su se pljuvali, a sada prave koaliciju za Beograd. Dakle, obraz kao Đon, Dačić je za Šešelja govorio da je bolesnik, a lider Srpske radikalne stranke za šefa socijalista da je pokvareni idiot, govedo i džukela. I eto, oni sada prave koaliciju za Beograd. Tako da, Bojan Klačar iz CESID-a je rekao da su oni prinuđeni na koaliciju i da prosto moraju da se odluče za takav korak. General Ratko Mladić i dalje kritično, Mladiću pozlilo u toku pregleda. O tome takođe danas piše Kurir i takođe Kurir se bavi raznim važnim pitanjima u našoj zemlji, ali svakako i estradom i vašim zdravljem. Evo kratko jednog saveta. Ovo su namirnice koje pogoršavaju prehladu. Dakle, pazite šta jedete kada bolest počne da vas lomi. Obratite pažnju na to. Znate, ono kada se osjećate malo loše, malaksalo, nemojte jesti mlečne proizvode, nemojte piti kupovne sokove, prženu hranu nemojte jesti, kisele namirnice, alkohol nikako i kafa nikako. Tako da, eto, poslušajte savete stručnjaka i povedite računa o svom zdravlju. Eto, poštovani gledalci, kratko smo prelistali dnevnu štampu, možda i ne baš toliko kratko, ali eto, toliko je važnih tema u našoj zemlji. Čuli ste koje su maksimalne dnevne temperature za danas. Sada ćemo svi zajedno pogledati jedan kratak promo. Ono što vi treba i možete da uradite jeste da okrenete broj telefona 011-265-0485, naš dobro poznati broj telefona, i javite nam se da porazgovaramo i eventualno postavite neko pitanje. Tu smo da poslušamo i čujemo glas naroda. Promo, pa nastavljamo dalje. Meni od angažovanja u politici egzistencija ne zavisi. Ja sam izdvojio barem jedno tri moguća kandidata koji za vas stoji. Dakle, jedan je NATO, jedan je Sergej Lavrov koji nudi 5 miliona evra i tu su Muslimanska braća, ne znam da li ima i neko četvrti. Čiste vi čovek, gospodine Jeremiću. Ne bi škodilo da aktuelni predsednik, bivši premijer, koji je to sve zakuvao i objasni zašto je tako nešto uradio, jer do sada nismo čuli ni jedan jedini objašnjenje. Evo, ovo je razotkrivanje. Predsednik uvek stoji poziv da dođe i da kaže. Ja sam uveren da će doći koliko sutra. Šta znači pravno obavezujući sporazum koji ćemo potpisati sa sopstvenom
južnom pokrajinom, je li tako? Mi je tako doživljavamo. Ajde da budemo potpuno pojednostavni. To znači Kosovo ujedinjenim nacijama. Mi danas u Srbiji imamo problem što se suočavamo sa elementarnom nepogodom, sa jednom nenormalnošću. Da li je vaša supruga, Nataša Jeremić, nekada novinarka RTS-a, najveći narkobos na Balkanu? Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Evo, mi smo u programu 011-265-0485 i broj telefona na koji nas možete dobiti veselo kod nas u studio, kako i ne bi bilo obzirom na to da zaista vlada odlična atmosfera među svima nama. I meni se na moje veliko zadovoljstvo, ja sam rekla da ćemo pričati o novoj godini, o proslavama nove godine nekada i sada, ali o svemu novom što nudi hotel Radmilovac, čuveni naš hotel, jedan od najčuvenijih u Srbiji, sigurno mogu tako da kažem. Meni se pridružio gospodin Pavlović Petar, vlasnik ovog hotela. Dobro jutro, dobro mi došli. Bolje naše. Kako ste? Dobro, fino. Evo, malo onako iz kreveta u studio, pa onda poslije na pijacu, sa pijace kući i tako svaki dan. Je li bila neka slava juče? Jest. Jest. Jest, Sveti Nikola, bila je lepa slava. Jedna devojka je slavila i rođendan i imala je i slavu, tako da to onako već tradicionalno se dešava više godine kod nas sa lepom muzikom, zabavom, dobrim menijom, posnim, što je lepo da čuti u Srbiji da ljudi se vraćaju veri, životu, poštovanje neke tradicije i tako. Tako je. Evo baš sam čitala nedavno jedno istraživanje koje je reklo da sve više ljudi danas slavu slavi, oni su napisali u kafani, ali svakako van svojih domova. Da li podržavate to neko modernije i noviji neki način obeležavanja krsne slave ili ovako, šta kažete kao ugostitelj, a šta kažete kao onako čovjek koji, eto, da zanemarimo to čime se bavite? Evo, kao ugostitelj je vrlo dobro da se naše hotelska industrija, restoranska održava i da ljudi slave kod nas. S jedne strane, s druge strane, da domaćice i žene koje rade ne mogu na dve strane tog dana raditi ili raditi mesecima i godinama i onda samo upasti i spremiti slavu za 100, 200, 300 ili 50 ili 20 ljudi. To su ipak neke pripreme koje mogu da se rade duže. A i kao vernik i kao Srbin mislim da ne smeta ništa. Pa ako se u kafani slavi rođenje, krštenje, venčanje, nema razloga da se ne slavi slava, sim što treba uzeti u obzir da niko nema kuću za 50, za 100 zvanica da pozove u istom trenutku, da ne bi slavio tri dana po starim tradicionalnim običajima. Tako da nije greh u kafani. U kafani je počelo sve što je ozbiljno u Srbiji, počelo od pozorišta, političkih stranaka, osnivanja do života. Mnoge ljubavi, prijateljstva. Tako da nije kafana neka, nije jeres slaviti u kafani. Malo to ljudi sad bi da uvode red, upravo oni koji nemaju reda. Tako da mislim da je to tradicionalno slavljenje. E sad, gde slavite, nije bitno. I ovo je kuća i ovo je kuća. Tako što niste u tom svom domu, ako ne možete primiti 30, 40, 50 ljudi, to su uglavnom trpezarije gde možete primiti od 4, 6, 10 i ovi malo ljudi koji su sad zaimali u posljednjih 20-30 godina, oni možda i mogu da prime, ali ne mogu ni oni više od 20-30 ljudi, ne prave se hale i sale po kuće. Dakle, praktične razlozi nekako vrlo opravdavaju to što, mada javljaju se ljudi, eto, ne znam da se sećate, da li ste ošte vi bili gost kada su pričali o tome, mnogima je to zasmetalo što se slave danas zapravo obeležavaju van domova i nekako kao da nemamo razumevanja, iako su razlozi vrlo očigledni i vrlo opravdani kada to kažemo. Mi volimo da dajemo savjet kad nam neko ne traži, inače se savjeti tad uopšte ne daju. Ima ovako pametnog, ne treba savjeti kao ovim dove drugom, nije uopšte potrebno jer ne vredi ga savjetovati. Tako da u principu, lično mislim da je to stvar praktična, čovjek dođe, uđe,
završi slavu i izađe iz kafane. Znači ništa, kao gospodin se pozdravi goste, obiđe od stola do stola i završio posao. Ovo je čitav arsenal priprema, kako pripremiti, šta pripremiti, kupovina, nošenje cateringa, mi nosimo po kućama i catering za manje slave koje su. Tako da oni ili uzmu sve od nas ili uzmu samo jedan deo, tako da to je malo, što kažu, organizovanije, ali to su manji broj gostiju, otprilike od 5, 10, 15, 20 najviše. Jesu li domaćice postale modernije kada naručuju catering? Šta je ono što se najviše traži? Je li tu se malo širi asortiman ili smo i dalje onako svedeni na one neke osnovne posne stvari? Pa, novac je glavni pokretač svih nestašluka, svih ideja, svih novih otkrića i tako dalje. Ovi koji su malo bogatiji, oni vole malo da se razigraju, da uzmu malo i morske hrane, i gambore, i škampa, i jastoga, i ako se zadesi neki kavijar pravi da je pristigo negde na tržištu da može da se nađe, oni to poručuju. Jedan deo poručuje tradicionalno posno, to su i prebranac i sarmice, i ove druge, riba, šaran, dimljeni, smuđevi, somovi i tako dalje, pastrmke i to slično. Pa dobro. Svako nekako nađe ono što mu odgovara. Što mu odgovara i što može da plati. Malo čas ste mi rekli, gospodine Pavloviću, da eto, i to je jedna zaista istina, da se mnoge stvari otpočinju u kafani, od stvaranja političkih stranaka, od stvaranja, što smo rekli, prijateljstava, ljubavi, što ste vi ste dodali još nešto? Pozorište, predstave su prve. Bioskopska predstava prva je bila u kafani u 1900 neke godine. Eto, da li ste i sami prisustvovali recimo nekim takvim, pretpostavljam da jeste, obzirom na to šta ste sve doživjeli, pričali smo prošli put, prisustvovali stvaranju nečega, a onda posle toga, evo recimo da govorimo o ljubavi, ja pričam o lepim stvarima, ide nam nova godina. A posle toga imali ste tu čast i privilegiju da ugostite te ljude na njihovim nekim daljim proslavama, je li bilo toga? Kako da ne. Od poznanstava, od veridbi, od prvih kontakta, flerta, i tako dalje, blagog nekog upoznavanja, do posljedno rođendana, čak sam ja služio i kad unuke, onda oni slave kod nas, tako da žene udaju i tako dalje, ranije su slalo u vojsku, sad to ne, tako da to postane neka tradicionalna kafana, pa deca dolaze od, kad imaju od godinu dana, dve ili od šest meseci, pa onda dolaze sad, već su to stari ljudi koji imaju deca i dolaze stalno, tako da smo... To su neke tradicije, zadrži se i njihova neka veza sa kafanom i mi s njima, poštovanje uzajamno, njihova lojalnost dolazku kod nas u kafanu i tako. Možemo li da uporedimo kako se nekada dočekivala Nova godina u hotelima, u restoranima, a kako danas? Koja je osnovna razlika, šta je ono što se zadržalo kao isto? Pa isto je taj još uvek doček 31. decembra. On ima prizvuke sličnosti. Ljudi još uvijek više vole da slave tu nekako su opušteni tu redovnu kalendarsku novu godinu u odnosu na pravoslavnu novu godinu. Tako da ovu vole iz pretjerane strasti pa onda i ne dođu ili se napiju ili podbace ili ne uplate ili tako već se prepodne overe. A za ovu dolaze, to je priprema, to se uglavnom po mjesec dana najavljuju, to biraju se restorani, sadržaj od hrane, od gastronomskih ponuda preko muzičkog programa koji je otprilike ipak najvažnije. Onda te mlađi ljudi vole malo dobru muziku, jaču na struju gdje može se igra, skače, veseli. A ovaj stari deo sveta koji je negde moja generacija mlađa malo od mene, 10 godine, oni vole malo tišu muziku, akustiku, malo trubači da dođu da ih dignu. U 12, je tako? Jeste. I onda to izabere se ko šta voli. Neki više se sastanu prijatelji pa malo ispričaju se, malo odigraju, malo večera i onda idu kući tako oko 3-4 sata ujutro. To je ono što je negdje otprilike ostalo isto, tako se slavila Nova godina i nekad tako. I koja je glavna negdje razlika? Pretpostavljam da su, baš se meni tako čini, kada sam gledala neke fotografije sa nekih dočeka, kada sam recimo ja bila mala, čini mi se da su ljudi mnogo nekako svečanije dočekivali taj 1. januar, da se tu mnogo više pridavala pažnja tom datumu nego što je to danas. Ili ja malo greš? Da, apsolutno, u pravu se. To je... Bilo je neka iščekivanje, nešto će se desiti, sva strast, sva priča pre toga, posle toga i tako dalje, oko nove godine, to je bilo nešto dešavanje. Sad nekako
kao da je malo izduvan balon, jer ništa se posebno ne dešava. Ranije su i ljudi manje imali mogućnosti generalno da svi se pojave na nekom mestu gde će biti dobra zabava, dobra žurka itd. Sad se to dešava, taj deo sveta koji se odvojio, on je stalno u tome, tako da ovo čisto je trenutak kao juče, danas, sutra. A ovaj drugi deo koji bi verovatno želeo, taj ne stiže da ima toliko količinu novca da može taj nestašluk sebi da priredi, potroši po čoveku 50, 30, 100 evra i ne znam tako dalje. To je ipak neka pozamašna suma novca za veliki broj ljudi koji rade i imaju platu. Eto, 500 evra, na primjer, da im je platio. Kamo sreće vi, gospodine Pavlović, vi ste ovako im poželjeli nešto malo bolje za novu godinu. To je prosek da bi. Da. Je li ima sujeverija u smislu, recimo i vi kao gostitelj kažete, ova godina u mom restoranu, hotelu, bio je mnogo dobar doček, mnogo dobra energija, dobar doček, bio sigurno će biti dobra godina sledeća. Ili opet s druge strane obrnuta situacija, kažete, nešto su mi ovi gosti malo pokunjeni, ne da mi ne povuku nogu. Ima sujeverija. Da vam kada imate, čak mi imamo, to tako, pratimo ko će prvi da nam uđe posle 12 u kafanu, pa onda neki put... Vratite nekoga ko se ne sviđa. Zaključujemo vrata da ne uđe neki baksu, znate šta to treba se treba celu godinu da nosite na leđu. Ali posle 12, inače, nije redko koji dolazi u kafanu, jer to su svi ljudi koji su kupili. Ali ipak se zna, neko može da naleti, da li ovaj, da li on neko, levo, desno. I onda mi imamo tu malo selekciju da sačekamo, pa onda izbacimo nekoga da dođe s parkinga, da uđe, da bi to bilo kako treba. Ko je najpoželjniji da uđe posle 12? Kakva osoba? Pa dobri ljudi, da su nisu neki zlikovci, da nisu ološi, da ne je neka bitanga posebne vrste. Ili neko ko je onako fundamentalno loša, mi je nestašan. U ovom smislu nabraja nekoj pre tri varijante. Znate, imate ljudi koji su onako baksuzi sami po sebi. Ne znaju ni oni šta, rođeni tako nisu. Znam. Znam o čemu pričate. Takvi su najgori. Šta restoran Radmilovac, hotel Radmilovac, ali obzirom na to da kad god pomislim na Radmilovac, pomislim na onu divnu hranu, onda ja ga oslovljam i sa restoran. Šta se nudi za doček nove godine? Ajde da predstavimo onako lepo. Evo ovako, da kažem, možda, evo prvo ćemo da kažem ono što je, što kažu, osnovno povod čega je, to je svečana večera. Za doček mi pripremamo jednu gala večeru koja će biti onako, razlikuje se od ostalih možda večera u beogradskim restoranima, a i razlikuje se možda i od naših redovnih koje imamo svaki dan na meniju. Tako da ćemo imati jednu hladnu predjelost, da će biti tartufi, bit će pašteta sa tartufima, bit će dimljeni losos, bit će karpačo od tune, bit će jedno lepo toplo predjelo, Saint-Jacques školjka gratinirana, to je onako dosta interesantno. U sobstvenoj školjki se izgratinira, lepo izgleda i preukusno, fino. Posle toga će doći jedan tanko sečen biftek, jedan malina, kao tornedo ga zovemo. Onda i ćureći beli medaljon, jedan će biti u vinskom sosu, jedan će biti u estragon sosu. Čokoladna iluzija, kolač koji za taj dan serviram, to je jedna torta, verzija saher torta koja je malo bolja od sahera ili možda malo više. Voće i bit će piće po izboru. Što se programa tiče, tu imamo tri orkestra. Imamo jedan orkestar, su akustičari, jedan kvintet koji pevaju narodne stare gradske zabavnu muziku, pop muziku. Onda imamo čoveka koji je gost svečan, peva italijanska bel canta, peva malo Španije, malo ruskih, cinganskih i tako dalje. Imat ćemo trubače, imamo jedan one man band čoveka koji sam svira, jedan čovek, jedna želja i jedan orkestar i tako dalje. Dobro, to je dobro, to mu je dobro da ispira, zaista. Otprilike to bi bilo to. Ostatak je sve na gostima da napravi atmosferu, muzici koja će dati impuls, koja je kod nas stalno prisutna. Tako da mi znamo da imamo inače i fine goste, gospodu koji dođu, uživaju u hrani, u muzici i ovim, i onda tako lepo se vesele. Radimo u dve sale ćemo imati. Ja smeju oni da se mješaju posle. Da, kako ne, oni tamo idem gdje svira muzika, pa to se otvaraju šampanjci, pa se pravi kontakti, pa se ima hol, jedan lep mali ispred, i tu stoje, pričaju, dolaze
na čestitanje, izlaze čestitaju nama, otvaraju se pića, da nazdravimo za bolju budućnost, bolju godinu i tako da. Jel postoji neki doček nove godine koji pamtite po nekom događaju koji je bio nesvakidašnji? Da li po ljudima koji su bili u hotelu, da li po nekoj situaciji nesvakidašnjoj koja se je dogodila? Ajde, ja vam dajem malo sada vremena da se vi prisetite, da razmislite, a sigurno je bilo. Ima raznih, da vam kažem, događaja. Ima, jel? Pa pretpostavljam. Ima neki koja, baš i nisu za priču, ima tako tih nestašnih varijante. Dobro. Da je moj prijatelj traži da dođe jedna devojka da sedne za jedan sto gde sedi njen dečko, a on je došao sa drugom devojkom. Tako da nekako se napravi, nije bilo gužva, ali je bilo ovako bilo neprijatno. To za novu godinu, ja? Za novu godinu, da. A onda ova devojka je provalila svemu o čemu se radi u zajedno. Niko nije toliko baš zaljubljen da ne vidi, niko ne zatvara oči, to me sviđa. Tako da to je bilo onako jedno od posebnih. Inače ima večeriju kad se ostane do 7-8 sati gde jedan sto ili jedna devojka i jedan, uglavnom devojke naprave jednu dobru atmosferu da se ostane do 7, da svi igraju zato što oni drže tenziju skokova, igre, priče, laki kontakta, nazdravljanja i tako dalje. I to onda prođe noć ko rukom o ruku. Kao da je trajalo nešto sat vremena, to već od 8 do 8 bude 12 sati se sedi u kafanu. Da, ipak su žene te koje onako podižu atmosferu i koje su zadužene za taj neki deo. Jes, pa da, sve što je inače žensko na planeti je malo bolje od muškarstva, to je već poznata situacija. Pa i kada govorimo o tortama, i ona je ženskog roda, da. Prošli put ste dali jedan odličan recept, ako se ne varam, je li tako? Svim domaćicama ispričali ste, je li može gospodine Pavloviću i danas nešto onako za ove praznične prilike? A, dobro, pa evo, može, može, kako da ne, sad ja sam... Vi ste riznica svega, ja nešto moram da iskoristim vaše prisustvo. Pa evo recepturu, na primjer, da vam dam za jednu lepu tortu. Ana Pavlova je jedna torta koja je onako uspjela da skrene pažnju beogradskim poslastičarima, kuvarima i našim gostima beogradskim. To je, napravi se jedna korpica od puslice. I to se ispeče. I onda tu korpicu se posebno priprema jedan krem poslastičarski. I spremi se voće. Uglavnom mi pravimo sa malinama, kad ima malina, kad ne, onda su jagode, pošto jagode skoro preko cele godine pristižu sa raznih delova naše planete. I tu se onda složi se puslica, krem, seku se jagode i još se preli jedan blagi sirup od jagode koji pravimo mi sobstveni sirup. Znači nije onaj sirup što se kupuje od prodaje, nego u jagode stavi se malo šećera i jagode, to se kuva. Nije ni džem, nije ni, dobije se lep preliv kao sok. Možda se pije i kao sok sa vodom, ono što se pilo naše majke, bake što su pravili neke. I to je onako... Ide šlag preko? Ne, krem. Krem. To inače u svetu se ta torta pravi uglavnom sa šlagom. Mi smo malo promenili recepturu i napravili taj krem koji je savršen. On negde nalikuje, blizak je kremu od krempite. Onako, taj ukus, ali razigran bašunac, ne neki težak, onako fino. I prelije se sa tim sirupom. Onda je to prvo lepo servirano, drugo je savršeno vizualno, a treće je ukus... Pomozi Bože, slatko, voće i ostalo, lepota života, otprilike mogu da se reći. Pratite trendovi, iako ste na neki način zadržali ono tradicionalno, sa druge strane ste vrlo moderni i pratite svetske trendove. Neću se zadržati samo na Srbiju, našu lepu i na Evropu. E sad, koliko je teško napraviti taj balans, da Radmilovac ostane ono što je bio i ono na što su ljudi navikli, a da sa druge strane privučete i neke nove ljude, neke mlađe ljude, one koji prate te trendove kako u gastronomiji, tako i po pitanju svih drugih elemenata koje čine ugostiteljstvo? Pa mi smo bili onako, kada smo startovali, postali smo momentalno revolucija. Ne revolucija ovih društvenih dešavanja, nego uopšte ukusa gastronomskih. Imali smo razne nestašluke tih vremena, 89. godine, imali smo gušću paštetu, to je već tradicionalno za super dobre restorane. Imali smo tartufe, dobili smo za vreme rata bele i crne tartufe iz naše nam tu prijateljske zemlje
naši drugari iz Hrvatske su nam stvari gore sa severa i tako da. Tako da smo uvijek negdje koračali korak naprijed. Nekako smo se važili za pokaznu vežbu. Znate, malo ljudi dođu, vide, pa poruče malo više njih. Njih pet poručuje pet različitih jela i da vide o čemu se radi, pa onda to se to modifikuju i prave tako. Tako da... Je vam bude nekad žao kad vam neko tako malo ukrade neki recept? Meni ne. Meni ne. Mislim, nekim delovima moje porodice da. Da. Pa dobro, to je ženski, ženski deo porodice, jel? Jasno. Pa žene, naravno. I ja ih razumijem u potpunosti. A moja čerka inače završila školu u Lozani, Ekolo Atelijer, ona je prva srpska i Srbin koja je završila tu školu, pa onda ona ima to znanje malo korak više, pa onda primjenjuje dosta stvari. Onda drugo, sad je sve otvoreno. Imate dosta recepta na internetu, vi možete da budete čudo od deteta ili čudo u šarganu, maltene, koliko to stvari može da se napravi. Čovjek koji ozbiljno se bavi, voli taj posao, čas posle se napravi receptura, se tačno postoji i to se uradi. Tako da mi uvek imamo i kombinovanu metodu, imali smo tada i francusku, italijansku kuhinju i sad ovu modernu uvacujemo tako povremeno što god treba i u redovno poslovanje, a za bilo koga možemo spremiti što god pomisliš, što se radi na cijeloj planeti. Da, koja vremena pamtite kao najlepša vremena? Pa znate šta, najlepša vremena su uvek ona verovatno u mladosti, a ja sam imao lepu mladost, bio sam dosta, sad teško prečovjek priča o sebi, napredni malo generacijski, tako da sam bio rano, bio sam rano šef sale, pa sam bio rano, pa se rano ženio, pa sam bio upravnik restorana, pa sam vodio neki restoran na Euridiku, ne da se čuli već, koji je bio hiper popularan, a ja sam imao ta 25 godina, to je dolazili razni ljudi, pevači od Tine Turner, Rajke, Eltona Johna, pa kod Delusija, Joe McLaughlin, ili to bilo u okviru Hale Pioni, pa su onda oni sraćali tu neke popi pića i neku večeru su imali. Tako da je to bilo, pomozi Bože. To su bila neka zlatna vremena, lepa, fina, mirna. To su i 70. i 80. od prilike kada sam ja počeo da radim. Onda bi 90. da nije bilo ratova, bile savršene varijante. Jer je sva energija nacionalna bila krenula u stvaranje nečega. Bilo je sve državno i sve je počelo da postaje privatno. I ljudi su želeli da se dokažu sami pred sobom, pred suprugom, pred decom, pred prijateljima, pred društvom, da nešto i oni znaju da mogu, da ne treba neko da im određuje kad stanu, kad ustanu, kad levo, desno. Međutim, došli su ratovi, ovi naši prijatelji, oni uvijek, kad god im je dosadno, napravili rat na Balkanu, tako da... Ljudi nemaju što da rade s jedne strane, drugo imaju taj utrošak na urožanje. I 90. Onda počinje vam ovo malo teže i samim tim tako su dolazile godine, ali i ove su lepa, i ove su lepa vremena na neki način, ali malo su se promenili načini komunikacije. Malo teška vremena, prijatelju moji. Jeste, da. Da, znate pesmu, znate. Kako ne. Da. Pa, na neki način vas razumem obzirom na to da i ljudi koji su iz nekih drugih branši otprilike isto tako kategorizuju ta neka vremena. 70. 80. kao zlatna, posle te 90. da nije bilo rata, bilo bi nam dobro, a sada možda nekako da se ta kriza blago i osjeća. Da nije bilo rata, znate šta, u Sovjetskom Beogradu bi sad radili... Ne sad, radili bi već pre 10-15 godina. Nama bi radili Italijani u kuhinji, Francuzi, Nemci bi bili tu negdje kao, pošto ozbiljni narod, bi radili taj ozbiljni organizacijni posao negdje u sali i tako dalje. A mi bi uživali i organizovali život. Ali pošto nam ne daju, onda to mora tako, a sad smo zadovoljni s ovim delom. Šta treba da, koje karakterne osobine posjeduje jedan dobar ugostitelj, osim da naravno voli posao kojim se bavi? Mora da ima neku posebnu osobinu da bi on bio zaista dobar, čuven, da se o njemu zna i da objekat koji vodi ili je vlasnik njega bude poseban kao što je hotel Radmilovac. Pa ja mislim, mora da voli ljude, mora da voli narod, mora da je srećan kad ti neko da kompliment, da je bilo dobro, da je lepo poslužen, da kaže da se čuje na drugom mjestu, da je bilo lepo od nekoga drugog, ne mora da vama sve da kaže, to je čak i lepše čuti nego da vama kaže, lepše se osjeća čovjek. I da voli da radi normalno i da je spreman da bude sluga 24 sata. Jel da? Pa dobro, nije lako. Ali bukvalno sluga, znate šta, vi morate stalno da
Jer to ljudi dođu nervozni, pa dođu ovako, pa dođu iznervirali se i kija supruga, pa im keva nije kuvala baš kako treba, pa onda da to ispodešavaju ili oni nešto im nije u poslu bilo dobro, glavnija je varijanta da u kafani kao šta je ovo, sad ja, a stalno isto. E sad tu morate da vidite da je frka, pa onda kao jeste, u stvari mislim da smislim, sad ću ja, sad ćemo mi, i to se završi, onda i to prođe, niko ništa i ostaje. Zadržite ga i kao gosta, ispoštovali ste ga u trenutku njegovih slabosti, vidite o čemu se radi, tako da ili kad popiju malo ljudi, dešava sad sam manje, ja do duše sam uvek vodio kafane i restorane, u stvari gde su, gde sam imao ljude koji su bili gospoda visokog stila, uglavnom 99%. Kako su političari kao gosti? Evo ja ih ugostim u ovoj emisiji, ali uz jutarnju kafu, ne uz neki alkohol, i znam kakvi su kada su pred kamerama. Kakvi su kada nema kamera, kada dođu sa prijateljima, kada ne vode te neke poslovne razgovore? Sad ne morate mi otkrivati... Ne, detalj pojedinosti, da. Pa ne, normalni ljudi, mislim, pa to je trenutak, to političari, do njima se to desi. Kao i svakom nešto, znate, da budu 4 godine važni ili 14 godine, nije ni bitno, i posle toga su ostali. Nema nekih velikih rad. Ima ljudi koji su totalno opušteni, ima koji su malo opušteni. Uglavnom, svi vole da budu u centru pažnje, da se njima posvećuje, da oni kad pričaju, da svi se vesele. Da bude glavni za stolom, jel? Jeste. I to je ostalo, vole i da se popinu na sto i da siđu sa stola i da kad je samo neko uže društvo, ne radi to baš u nekoj masovnoj kombinaciji. Vole da daju pare za muziku, vole da sve isto... Državne pare. Znate šta, kad dođete do love, morate da trošite pare. Pare ne miruju, ono se, znači, džavolja rabota. Džavolja rabota, znači. Zemljaju nekog je telefonskoj vezi, da imamo jesu li pare džavolja rabota. Ili želite možda nešto drugo da kažete. Dobro jutro, poštovanje. Ili želite možda nešto drugo da kažete. Dobro jutro. Halo? Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, ko je sa nama? U programu ste? Jesam u programu ja? Jeste, izvolite. To uvek pitaju kad se uključujemo. Ja sam Velimir Vučićević. Poštovanje, Velimir, imate lepo ime. Inače me Pera zna još od vremena kad sam bio u Inex Turisu, a posle nema niko Turs i želim da pozdravim mog velikog prijatelja. Pozdravljam, Veljo, kako ste, što radite, ste dobro? Da, dobro je, hvala Pero. A inače, samo da vam kažem da Pera i ja se znamo još dok je Pera bio u restoranu Euridika kod... To je što se pominje. U Hali Pionir, jeste. Kod Pionira, je li tako, Pero? Jeste. Hala Pionir. E, onda hoću da kažem za gospodina Peru jednu pričicu koliko je važno kakav si ugostitelj. Ja sam turistički radnik, a Pera je vrli ugostitelj. Da u restoranu koje je on vodio, to je Euridici u svoje vreme, sećam se, smo bili nekoj večeri i neko od gostiju iz ekipe poželeo neko vino koje je konobar rekao, pa čekajte da pogledam, ne znam ovo ono. Kad je došao do Pere mađioničara, poslao je to konobara u prvu trgovinu da donese, što će reći, da nikad ne smeš gostu da dopustiš da u restoranu gde boravi, u hotelu gde biva, da nešto ne može. U turizmu gostestvu ne može da bude da ne može i da nema, nego moraš da rodiš to. E zato je Pera šampion i ja ga pozdravljam od sveg srca i njega i njegovu porodicu, suprugu i decu i sve ostale, pošto ga znam od malih nogu, mi smo, em smo ovako ćelavi obojice, ja sam ćelav, pa da sam ja ćelava pevačica, mogu da vam otpevam neku pesmu uzbud. Ja već imam Tarzanku sad, još uvek ovaj ostatak. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala, Pero, i repiš da napraviš. Evo, drago mi je da ste se, Pero, video, želim sve najbolje. Fina vam je emisija i malo učite ove mlade ljude da vide kako treba raditi i kako se treba ponašati i obhoditi prema gostima. Hvala. Hvala lepo. Hvala vam što ste se javili, eto, lepe pohvale, onako, dobro je, lepo je čuti. Mada eto, kada čovjek je rekao zaista jednu istinu, ne postoji ne, ne postoji nema. I to je ono da nabavio dobar vaš primjer, pretpostavljam da i sada tako funkcionišete. Apsolutno, čak mi smo otvorili 2010. jednu kristalnu salu, verovatno znate, to je sad najlepša sala u Beogradu. Onako u odnosu na sve druge hotele i restorane, ne znam da li postoji neka bolja, ali ovo je savršena varijanta, tu su posebno rađeni namještaj. Tapete su silene, kamin je u pitanju, ima dosta gipsa, ima dosta kristala i tako da. Baš je kristalno. Jeste, i mi smo, tu smo počeli da radimo bankete i svadbe, okrenemo jedno 10 restorana koji prave svadbe
I vidimo da to odmah počinje cimanje, kao da ste na pecanju. A dole da su somovi, vrece, na bučka kad ide. Ne može, sačekajte, prebacuje vas na tri različite linije da dobijete kad možete, morate hitno da dođete gotovo, znaš, ako ne dođete sad za 5 minuta, anonimno smo to odradili, vidimo da je to zabava miliona, vi ste odmah, vas se bacaju u začaranu varijantu i vi ne znate gde ćete, nego brzo uzmete i kupite taj restoran, date akontaciju, što znači završili ste posao i gotovo. Sve je popunjeno do 2020, ako se ne venčate, sad nećete nikad. Onda osmeh. Prilike tako. Aha, kako vi to mislite da tu ovdje imamo, to se kod nas zveriše na 2 godine, 3 godine, znaš, kao ljudi nemaju šta rade, nego da zakazuju venčanje. Tako da... I od prilike, mi to nekako, ali u principijalno radimo da sve može. Čak smo imali jedan, je se ženio naš prijatelj i hoće u livadi da pravi svadbu, primu veliki vrt, pagode, ovo, levo, desno, to da bude šareno, fino da bude na livadi, hoće mlada i mi u redu, ja kao, može. I on kao, pero idi bre, do đavola, pa kod tebe sve može, kao, zašto to liči, sad on, kao da je ljud, zašto ja sve baš mogu, nije u redu, treba sam nešto kažem da ne može. Tako da, generalno mora sve da može, zato što je gost, je svetac, zato što mi živimo od gosta, zato što je to potrošač koji donosi osoba koja plaća svoje, tako da nema potrebe da ga sad pravite ni u dogovori, ni u pregovorima, ni u krajnje finalnoj varijanti da mu nešto uradite, ono što ne bi sami sebi uradili nikad. Čak i ako bi sami sebi ne smete to da uradite, ono sve što je dogovoreno mora da bude ispoštovano i može malko nešto više. Da, znate šta, evo, šta me posebno zanima? Obzirom na to da ja izuzetno cenim kada odem u neki lokal koji inače posećujem, kada konobar recimo već otprilike zna šta ću ja naručiti i tako dalje, i to je već njihovo umeće i pretpostavljam da je to i tekako važno u ophođenju prema gostima, ne samo meni nego i drugima. Da li možete da procenite na osnovu, sada govorimo o ljudima koje ne poznajete, kada čovjek uđe, sedne, šta bi on možda mogao da naruči? Šta ovaj čovjek možda pije? Da li je neko ljubitelj viskija ili je ljubitelj nekog dobrog vina? Iskustvo može da vas dovede do... Kako da ne? Evo mene u 90%. Dobro, ja sam 100 godina u kafani, znate, od 68 sam stalno. Ja znam, inače, voleo sam, ja čak znam ovako služeći, družeći se, kontaktirajući, znam tačno, na primjer, ko ima ovu frku, ko ima problem sa želucom, ko ima sa ovim, ko ne sme ljuto, ko voli super ljuto, ko voli vino, ko ne pije vino, milion detalja, znam, tako da to se upozna, a inače i ovako u pregledu možete, u vizualnoj komunikaciji, da prvi put uđe čovjek, možete znati da prilike šta će se... desiti, koja vrsta pića, da li će piti vino, da će piti neko... Eto, to je meni fascinantno, recimo, i uvek me je zanimalo. Htjela sam da pita nekog dobrog ugostitelja i kada što sam dobila odgovor. Dakle, može da se proceni ko šta voli, ko šta žele. Jel žene danas više piju? Pročitala sam u novinama par nekih naslova pa kažu, iako muškarci važe za, eto, one koji će pre potegnuti čašicu, žene kada reše da piju... Niko bolje ne pije žena. To oni dok piju, mislim, ne znam da kad piju dugo. Znate, kad je to vremenski, kad godinama piju, onda posebno upropaste se. Ali tu količinu pića, to oni kao kraljice. Stvarno. Popiju flašu, dve da ustanu, da trupnu nogom, da odvezu čovjeka kući, nema šanse. I da se vrate. Da, totalnu kontrolu imaju, tako da... Ali, u principu, mislim, piće nije baš preporučio u neograničenim količinama, vrlo često i tako dalje, možda ponekad on je da se popije. Ali je to isto stimulans jedan, jer alkohol je pravi ljude srećne, zadovoljne, opuštene i tako dalje. To je mnogo sedativ jedan koji mnogo znači u životu, bez obzira što sve što je pretjerano ne valja. Ako pijete mleko, možda imate problema sa stomakom, tako da... Tako je. Umerenost u jelu i piću i neumerenost u količini pozitivne energije. Ali oni koji popiju malo više mogu svakako da se odmore, da prespavaju u Radmilovcu, ali tako ne moraju da idu kući pošto poto. I to je jako važno, zar ne? Mi imamo 30 soba, od toga imamo 10 soba, sad verovatno su najbolje sobe, pošto nisam ulazio u druge hotele. Imamo gabarit kreveta 2 sa 2,4, tako da to su najkomfortniji kreveti, možda spava šestoro, mislim, ako je neka familija, pa nema da... Ako je familija, pa nema i mjesta, tako da u tom izvarijanju.
Tako da imamo ove druge sobe isto odlične, imamo dosta stranaca, uglavnom su stranci gosti u hotelu, zato što je Srbija sad dosta skraćenija varijanta, tako da možete dođete iz bilo koje tačke da završite posao i vratite se kući, tako da nema potrebe da noćevate nešto u biznis ovih gosti koji dolaze do posla. Tako da u principu i taj deo posla radi, nije loše, mi smo i korektni sa cenama, odnosno na grad. Naše sobe su 50 evra dvokrevetne, tako da u tom smislu... Kako ne? Sa doručkom to je lepo, jeste. A mi imamo tu zaradu sasvim dovoljno da... Niste gramzivi, to je jedan ključ uspeha. Jeste, da, to si, jeste. To kad krenete da uzmi sve što ti život pruža, sad dodaj još jednu flašu pića i ako ne treba gostima pa naplati, onda to se zna da je prokletstvo i to ne donosi baš sreću. Mislim, ne možete braniti čovjeku da troši ga kada hoće da što pije ili da jede, ali u principu... Isto ga ne možete naterati da potroši ako da to ne želi. Ima i toga. Hajde, evo za kraj razgovora samo da kažemo gdje ljudi mogu da se informišu koji žele da dočekaju zaista gala novu godinu, ovu 2018. Gdje mogu da pronađu sve dodatne informacije ako slučajno vi nešto nismo pomenuli? Jeste, telefon hotela Radnice je 341-6131. I ima mail info@radmilovac.com. Ako to su sve informacije, ali na telefonu najbolje ovaj 341-6131, to lakše se uspostavi komunikacija, pogotovo za ljude koji ne operišu sa internetom. I neće vam niko reći nema i ne može. Da, nikad. Da, osim ako se ne javite mnogo kasno, pa možda ne bude mesta, zato požurite, zar ne? Da, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Zaista vam želim sve najbolje u daljem radu, da trajete još decenijama. Eto, da prosto ne znam kako da izrazimo sve ono što vam zaista od srca želimo. I eto, vi ste prijatelj naše kuće i uvek ćete biti dobrodošli. Ja želim vama, vašoj kući, sve najljepše, mnogo sreće i zdravlja i svim gledalcima naše televizije, tako da za bolje sutra. Za bolje sutra, tako je, da. E sad da vidimo da li će biti bolje sutra, gledamo vesti, pa ćemo čuti kakve nas vesti očekuju danas.